Sve što je u mojoj moći učinit ću da poboljšam nivo svoje profesije i držat ću u tajnosti sve lične informacije koje doznajem prilikom obavljanja moga poziva. Sestrinskom zakletvom podsjetili su na početku programa medicinske sestre Pazovačkog doma zdravlja na odgovornost i humanost svoje profesije. Glavna sestra Slađana Grujić istakla je da su medicinske sestre i tehničari u svim ambulantama privrženi svom poslu i obavljaju ga i u brojnim stresnim situacijama veoma kvalitetno. Biti medicinska sestra je jedinstven poziv koji traži ono najlepše u ljudskom biću, a mnoge od njih tu lepotu ispoljavaju i kroz različite vidove umetnosti. Eto, to je kao neki moj ručni rad, hobi. Inače, reciklaža, jel, od upotrebljenih ambalaža, starog materijala. Ja, eto, sam napravila nešto korisno, novo, upotrebljivo i tako. To me odmara, mada dosta vremena mi treba za to. Posao kao posao, jako ga volim, ali jeste stresan zato što tu su mala deca koja dolaze, jel, i nažalost nekad, ponekad i prvi put u susret sa zubarom kad je to već kasno i kad je bolno, ali eto, trudimo se da im taj neki susret sa stomatologom olakšamo. To zahteva naravno da se damo i tu neku interakciju između dece i nas, jel? Ali sve to lepo. Ja za svoj rad ne mogu da kažem da je toliko iscrpljujući da kada dođem kući nemam dovoljno snage i energije za još nešto. I rad s patronažne sestre je jako kreativan rad, pa onda valjda jednostavno ja sam takva ličnost kreativna, pa me onda nastavljam i kući da radim isto tako nešto kreativno, ali malo drugačije, ja? Pa onda radim dekupaž koji me opušta. Ja imam 30 godina staža, malo rutine, sve se postigne, volim svoj posao i to je to. A kad ste počeli da slikate i kako uopšte? Pa pre 3-4 godine, od ćerke mi je tako ostao štafela i pa sam probala. Inače, umetnost mi je od uvek ljubav na drugoj strani. A slikanje samo kao slikanje sam počela pre možda 4 godine, ne znam sada, ovo su stare neke slike početničke. Medicinske sestre su se predstavili slikama, dekupažom, ručnim radovima i poezijama. Na programu povodom njihovog dana nastupio je gradski hor Stara Pazova pod rukovodstvom Radmile Andrejević.